Ovaj program nije preporučljiv za uzrast ispod 12 godina. Ćao. I kako ću ja sad preko bare? Šta misliš? Zbog štikli? Hoćemo da smislimo neko rešenje kako da dođem do vas. Ja se preskočio nekako. Vi biste preskočili. Ja sam Natalija Simović. Zdravo. Vi ste? Živojn. I evo sad imamo problem da nas deli jedna mala, najobičnija bara. Da imamo taj problem. Šta ćemo da radimo sad? Pa ne znam, stavimo neki crep. Crep ili dasku ili tako nešto. Živojin je rasijan zbog situacije u kojoj se nalazi. Au, kako ste se vi brzo snašli? Svaka čast. Hoćete da mi date ruku? E, hvala. Evo, sad ćemo malo lakše možda. Ovde živite. Pravo još, jel? Pravo. Ćao, dobar dan. Dobar dan. Možemo unutra, jel? Možete, možete. Živojine, pre nego što počnemo sa celom ovom pričom, ja moram nešto da vas pitam jako važno. Može. Sam se dvomila jutro, celo jutro pre nego što sam došla kod vas. Vidite sad ovako. Je li ja da se slikam, odnosno da budem u ovoj jakni, ovako, je li vam se sviđa to? Da. Ili da skinem ja to? Pa kako je vama volje? Kako... Pa šta vi mislite? Ja ne mogu da se odlučim celo jutro. A? Jel vi biste da je bolje ovako? Vidite? Ja. Ili da obučem? A? Pa, evo ovako. Pa šta dobro mislite? I tako. I ovako vam je dobro? Ja. A i onako vam je dobro? A i vi ne možete se odlučiti izgleda? Jel da vidite, Živojne, zašto sam imala problem? Vidite kako imam ovu suknju? Da. To isti dezen. I sad i ovo isti dezen, komplet. Pa da ne bude previše. A? Šta mislite? Pa, vama nije, vama se to dopada. Dobro. Vi to volite tako da vidite. Pa. Hm? Tako se nosi, tako sad omladina nosi. To moderno sad pa. Tako. Pa ja ne, sam mislila nego bilo, sad, nego ne mogu da se odluči. Da, bilo je to kao pre, ni u tvoje vreme, ni u moje vreme. To je bilo pre, šta ti ja znam, sramota da se nosi. Ja sad. A sad više nije. Nije. Sad svi nose kratko. Ali ovo mnogo kratko moje. Nije? Pa nije. Fino onako. Može da prođe. Da. Dobro, Živojina. Kako ćemo da počnemo? Hoćete vi da pričate? Pa evo, mislim, ja sam se upoznao sa ovom ženom što je bila sa mnom. Dobro. Kod burazera Ostrica. To je bilo, mislim, na autokomandi. Mene je nazvao, kaže, brate, kaže, ima jedna, kaže, da se uda, dođi da vidiš. Ako ti se sviri, ti je uzmi za ženu. Ako ne, kako se dogovorite. Znači ona je bila spremna za udaju, da? Da. Dobro. Ona je rekla da hoće da se uda. Kao ali sam... nije vas znala uopšte, da, nije vas nije znala, ni na slici. Da, nije znala ni ona mene, ni ti ja nju. Da. I tako da smo se upoznali, mislim, 2007. 1.1. Mm-hmm. To je bilo... 1. januara. Jel mogu ja to da zapišem? Mene to strašno, mene datum je strašno zanima. Nećete da mi zamerite? Ne. Znači, 1. januara... Da, 1. 2007. 2007. Na, mislim, na autokomandu. Pa to je sudbina, da vam kažem. Ma... Takvi su vam brojevi bili. Pa i nije, što se kaže, ono... Pa jeste, niste se ni znali, a sudbina da ona hoće da se uda, da vi dođete da je vidite. Da je bila sudbina, ona bi, mislim, ostala sa decom, ostala bi tu da živi. Nije bilo loše. To se kaže ono da sam ja živeo sa dva dečija na malu, dobio i na malog.
Uh-huh. I meni nisu teli, rekli mi, povadi papire za socijalno, ja povadio sve i nisu teli da me primaju zato što smo mi venčani. A Živojne, zato što meni nije jasno. Vi odete na tu autokomandu, ima tamo neka devojka za udaju, raspoložena da upozna momka, i vi tamo nju upoznate i vi se venčate, jel tako? Pa nismo se odmah venčali. Dobro, niste se odmah venčali, jel dobijete to prvo dete, pa to vaše dete, pa dobijete to drugo dete i to vaše dete, a sad nas zovete da proverimo čija su deca. Pa se nas zanima o čemu se radi. Da. Pa zanima me ovo što ona odlazivala od mene, išla je kod majke tamo, pa nije mogla tu, pa ode, udaje se. Ona se udala ponovno? Da, udavala se. Koliko puta? Evo sad, ovaj zadnji put kad je došla, ona je došla, mislim prvog je došla, nazvala da vidi decu i da ostane, razumeš? Uh-huh. I ni mi je rekla da je trudna, razumete? Ej, kad već tukla, mislim malu, udarala šamare, 4 šamara. Čekajte, Živojina, vas sad ništa opet ne razumem. Ona je ponovo trudna. Da, sa drugim, sad, kad je otišla. A ko je koga udarao? Mislim, ko... Pa ona je, mislim, malu moju šamarala, ovu malu. Uh-huh. I udarila je, mislim, tu u krevet, izašla napolje, otišla u WC. Kad je došla, ona je rekla, e sad će ti presedne majčino mleko. I onda je udarala, a ovako je samo udarila u krevet. A tako trudna? Trudna sa drugim čovekom? Da, trudna je bila sa drugim, a meni nije rekla da je trudna. Mislila je da mi stavi to dete, razumeš? Aha, kad je tela sad to prvog što ste rekli da se vrati. Da, kad je došla sad prvog. Mm. Ali ima ona još neke druge dece? Pa ima... To što se udavala, tako što kaže. Pa imam još jednu... Ima 7 godina, to je kod njene majke. Ona na 15 dana odlazivala, otišla kao da vadi krv. A to isto sa njom? Kontrolu, imate... Da, isto sa njom, u Vladimircima. I ja sam, kaže, kod svoje majke, kaže, ja sam se udala, kaže, neću da se vratim. I tamo navela sve živo, da se ja nju tuko, dobo ono. Jer poslije kad su njeni saznali da ja nju nisam tuko, da je to sve u redu, oni su se čak pretili. A čekajte, Živojne, a ovo sad kad se desilo to prvo, kad se vratila, pa trudna, pa vi smatrate da ona tela vama, kako, da podvali, šta, da je to vaše podvali, dete, da ostane, pa da ispane da ste vi to otac, da. Pa je tukla malu, pa šta se onda dogodilo? Vi ste nju, šta, rekli ste da ide, šta, da ne ostane? Bili smo, prijavili smo je, mislim, zvali smo socijalno nam je rekao, idite ovdje po doktora, mi smo bili, doktorica je pregledala malu, e, poslije toga nam je rekli da idemo da damo izjavu, ona dala izjavu da je malu tukla. Ja sam te papire sve predao. Znači ona priznala? Da, priznala, čak na psihijatriji sam je vodio u Šabac, našli su je da je duševni bolesnik, ima sve papire tu. Mm-hmm. Dobro, Živojine, a što ste vi rekli meni, kad ste rođeni? Ja, 21.11. 21.11. 73. Mhm. Pa s obzirom kako težak život imate i kakvu nam priču pričate, vi ste rođeni zabavljač. Ja, znate to? Pa sigurno jeste najomiljeniji u društvu. Jel vole da se druže sa vama? Imate puno drugova, jel? Prijatelja. Volite da izlazite? Da. Jel da? Da se zabavljate, da... Da. Volite. Jel imate vremena za to? Pa kad imam, kad nemam, eto vidiš, ja se zabavljam sa decom. Vi čuvate decu? Evo, tako. A što se horoskopa tiče, vi ste škorpije u horoskopu. Da. A znate da škorpije idu nazad? Kako? A to je sad, mislim, dugačka je priča, to ću da vam objasnim malo kasnije ili nekom drugom prilikom. A znate što su škorpije najbolji ljubavnici u horoskopu? Sigurno. Se znali to? Ne. A vidite kako se i ona vraća? Pa... Ode, uda se, preuda se, ali se vrati. Mora da ima tu nešto. Pa ona je, mislim, 87. godište. Ona je 27.10. Ona je vaga. Mhm. Pa to nije. 27.10. Da. Pa ona vam je živa vatra, da vam kaže. Ona, ona ne može sa jednim muškarcem da bude. Ne može, ona će ceo život tako, znate? A i ona se mnogo dopada muškarcima. Jel da? Da. Ona se tako i vama dopala kad ste vidjeli tad na autokomandi. Mhm. A da vidimo kako ste se vas dvoje slagali. A znate da kažu da se ja dopadam muškarcima? Šta vi mislite? Jel mislite da se ja dopadam muškarcima? Puh, što ne znam. Pa što, kako me vidite? A nemojte se stidite, Živojin. Odlično ste se vi slagali kroz ljubav i taj sudbinski spoj.
Ali ne znam šta se desi. Sad ćemo da vidim. Pa eto. O, dobar dan, ajde sedite, došla je majka. Ajde. Sedite. Ok, ube, a? Sve ima. Hoćete da se menjate mesta, jel? Kako god hoće, ako hoće tu. Kako god hoće. Samo pliče. Sedite, da. Ćao. Kako vas zovu u kući? Baba. Baba vas zovu. Baba, mogu ja onda vas nešto da pitam? Možeš. Pitala sam njega, on nije znao da mi kaže. Ili ja da ostanem u ovoj jakni ili da skinem? Šta da radim? Pa ko je vrućina, sin, ti skidaj. A kako mi je lepše? Pa lepše je ovako. Sa jaknom je lepše? Da. Dobro, da ostanem onda u jakni. Kako vi hoće? Ajde, ja ću vas da poslušam, vi ste žena. Kako mi želite? Ja ću vas da poslušam onda. A šta ti vučeš, šta je stoljnjak? Ti nameštaš, jel da? Voliš da nameštaš, devojčica. Zato što meni dalje nije jasno. On nas je zvao, znači vaš sin, da. I dalje sumnja da to nisu njegova deca. Da. I želeo bi to sada da proveri. Da proverimo da vidim da nije njegova. A vi šta, ili vi sumnjate isto? Pa i ja sam prima toga. I vi sumnjate? Da. Ali što ne verujete, jel ona bila neverna, jer ona odlazila pa dolazila, da, jel ona da, nije da. Bila kod kuće, jel ona nije ni brinula o njima? Pa nije znači, brinula. Rodila ih i... Da, rodila i ostavila. I šta je radila, gde je išla, jel vi ovo, znate, jel ona išla to po selu? Ovo malo ga je rodila, nije gajila ni godinu dana, i... ona je otišla, njega ostavila. A ja znate gde je otišla? Pa ide luta po 5-6, po godinu dana, po 2 godine, po 3, zavisi, i onda se javi telefonom. A ona se za to vreme ne javlja uopšte? Ne, uopšte ona nije se javlja. Vi nemate nikakve informacije gde je ona? Kad se javlja da dođe kao da vidi decu, i tako i da ostane staje. Malo, i onda ga opet ode. I zato vi sad hoćete definitivno da proverite da li su to... Da li sam moj unučad. Da, ali dok je bila sa vama, kažite mi jel, mislim, pre nego što će zatrudneti i kad je zatrudnila sa prvim detetom, jel se isto tako šetala što kažu po selu pa je nije bilo kod kuće ili je sedela u kući? A mislim, bila je šarena, razumeš? Šarena je bila. Sad se bojim da, na primjer, pre mene nije našla nekog, pa može da se desi. A vi niste to pratili koliko je vremena prošlo? Ja sam pratio baš, ja sad, na primjer, ja mislim, na primjer, da je i on moj, na primjer, i ona, i ova. Ali vi tako volite da siguran, mislite? Da. Ja bih volio da su sve, da sva troje moje, razumeš? Uh-huh. Ali ne znam, pošto je ona volela da skita, kogod dođe, ona samo očima gleda, posmata. Od prijatelja, od komšija. Bilo ko. Mislim, sedi, kad neko dođe, ona samo ovako nokte u usta i grize. Aha, i gleda, jel gleda ispod oka? Da, i gleda. Jel gleda tako ispod oka? Da. Onako zavodljivo? Da. Jel da, jel vrtila kosu, jel da? Da, ovako namješta kosu. Jel izađe, na primjer, u drugu prostoriju pa se malo sredi, pa se vrati? Ja sam se jedan put bio, mislim, kupao u sobu, ajde, okupao sam se, ja sad da se obučem, ona je izvadila, mislim, korito da prospe i videla nekog, šta ti ja znam. To je od mog devera, sin. Nekog dečka. Ali ona, prošlo je pa da ga... Kaže njemu, dođi vamo, čekaj da ti nešto kao šapnem, da ti nešto kažem. Pošto moj muž se kupa, on je u sobu, sad ja i ti možemo... Tako vam? Ja, nešto da uradimo. I poljubi ona njega. Ona vama ona tako kaže njemu? Da, i poljubi njega. Tamo na dvorištu? Da, tu kod vrata. Moj burazer je video ovaj stari, evo, baš sada ga zovem, ona će... Baš voli da očijuka, jel da? Slobodna onako. On njih video, a nije smeo onma da mi kaže, rekao mi je kasnije, da ne bi bilo svađe, znaš. I ona njega poljubila i kaže, vidi sad... Znaš, skinula da je vidi, razumeš, telo. Pa, kažete mi šta je tačno pokazano? Grudi, da. Onako skinula majicu? Da, ovako. Gole? Malo, samo da vidi. Da pokaže malo? Da. Da se kao... Da. Aha. Da se njemu kao udvara. Ovaj njoj je ovako rekao, rečima rekao, znaš šta kaže, ja neću da imam problema sa mojim... Mislim, njegova je majka je bila, mislim, meni sestra Ostrica, a on meni dođe kao nećak. Znači, vi ste rod? Da, vi ste rod. Da, neću kaži da imam problema sa mojim ujakom, ja poštujem mog ujaka. A znači, on uopšte nije on sa njom očijukao, nego ona njega navodila. Ona njega je namamila, razumiješ? Da. E sad... Ja ne mogu da verujem da ona htela, ona s ujakom neće, šta god daje, mislim, rod je, da ona htela da očijuka. To nije normalno. Da, pa sa stricom rođenim, mislim, dolazio mi stric ovdje, bila mi je sestra bolesna,
I ona počela njemu da se nabaci, on jadan izašao na... Čekajte, ona ne bira ni situaciju, ni vreme, ono to tako. A i volim vam brodbinu, očigledno. Meni sad nešto nije jasno, pravo, da vam kažem. Ja kada se... A da vam kažem, ja kad se udvaram... Ona je taka osoba bila. A znate kako se ja udvaram? Ja malo ovako kosu pomerim, pa pogledam, namignem, možda mahnem. Sve tako suptilno, znate, da on priđe. A ne mislim, ne bi to da pokažem grudi. Iz čista mira. Iz čista mira, tako. I to tako usred bela dana, ona. A vi njemu govorili, on vama nije verovan. Nije bio u sobi, a burazir mi je govorio. A i brat vam je govorio, da, vidi. Kasnije. A vi ste nju onda mnogo voleli. O, voleo nju. Pa, aj zbog djece. Pa čim je tako verovan. Aj zbog djece, aj reku. Ajde dok vi meni sad to pričate. Da mi uradimo ovo sa brisevima, polako da ja to uzmem. E, a vidite šta imam? Da vam pokažem. Imam ovu, ja vidite, i imam ovu. A znate kako ja ne mogu od jutros ništa da odlučim? A šta bi ti? Koju bi ti ovu ili ovu? Onu ili ovu. Koju rukavicu? Ovu ćemo, jel da? Da. Da, sve smo se dogovorili. Vidite kako on zna. On odmah zna koji će. E, to je pink rukavica. On je izabrao pink rukavicu, a sad ćeš još nešto da vidiš kako mi se ova pink rukavica, vidi kako mi se slaže u cipele, vidi, jel vidiš? Viš kako si izabrao pravu rukavicu, ovo je pink i ovo je pink. Natalija uzima briseve u želji da sazna da li je Živojin biološki otac za dvoje dece. Možete da mi kažete s kim još ovde mogu u dvorištu ili negde da popričam? Može. Da saznamo još. Sa stricom. Sa stricom možemo da pričamo. A jel to taj stric što je ona htela to sve? A što je namigivala i što? Ona se njemu nabacivala. Nabacivala se njemu. To je on, jel da? Ali on je ovdje izašao. Aha, on nije ništa hteo. Au, pa znate šta? Ovo je sad veći problem. Neće ovde sad da pomogne ona, šta smo ono stavili, onu dasku. Ovo nema šanse sad. Ovo moramo nešto drugo da smislimo. Ne mogu ja ovde tako da prođem. Ne mogu ja to tako, ne mogu da upropastim cipele, stvarno ne mogu. Ne mogu. Šta kažete vi? Pa ako šta vi kažete, ja ne mogu da upropastim cipele da ovuda hodam. Greota, jel da, baš su mi lepe. Života je, ne znam što da mećim sad. A? Ali ne mogu, stvarno ne mogu da idem ovude da upropastim cipele. A mnogo su... Da ide, da donesim. A mnogo su mi lepe. Donesimo nešto ko će nešto. Ako zgazim tu, sve će da su upropaste roze. Vidite kakve su pink. Idi, donesim me tepih. Tepih da donese? Da. Da gazim po tepihu? Da, hvala. Nemojte to da radite, nemojte da idete po tepih, dođite. Smislit ćemo nešto drugo, mora da postoji drugo rešenje. Opa! Važno je da Natalijine pink cipele ostanu neukaljane. Al smo se snašli. Ajde, ste videli sad ovo. A šta bi radila da mi nema snimatelja? Nema šanse da bi tu prošla. Ja bi ostala tu u kući. A? Gde je stric? Evo tu je. Idem ja da se porazgovaram sa njim. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste Miki. Da. Vi ste stric. Boželjka. Šta vi imate da nam kažete za ovu priču njegovu? Pa šta ima da kažem, ima to puno šta da se kaže. Ono, kad god je vratio, ona dolazila, bila sa njim. I onda uvek se vraća, ide prazno, da izvinite, dođe puno. A nije meni najjasnije, znate šta mi nije najjasnije? Vi sad meni kažete, ona dođe trudna, ode trudna ili ode trudna, ne, dođe trudna, pa... Ona ode odavde normalno, posle se... A ona normalno ode, a vrati se trudna? A vrati se trudna. A posle toga šta znamo... Zova mala, ja mislim da nije njegova sad ovaj stari... A dobro, čekajte, a je li to istina stvarno da ona usred bela dana vama pokazivala grudi?
Mislim, meni to baš da vam pravo kažem i nije da nešto poverujemo. Ja nisam u životu to uradila. Pa nije, ja nisam nikad u pobela dana to uradila. Nije meni pokazivala nego jednom dečku. A vama nije, ali vi ste videli. Ja sam staricu, nisam ja video to, nisam ja bio s njima. Ali vi verujete da ona to uradila? Ona se sa tim dečkom ljubila tu. I ljubila se česnu. Tu? Znači, ne ode ona nikako tu sad iz dvorišta, pa negde drugde da se sakri. Radili su kod tog dečka tamo nešto i onda ona ga odvela u kupatilo i pokazivala mu grud. A ona mu u kupatilo pokazivala grud? Tek tako, onako, uzme i pokaže. Pa, pokazivala mu, zove ga... Ja to nisam nikad videla, znate? A nisam ni čula. Zove ga, kaže, Zdravko, kaže, što begavaš od mene, tako sam ja čuo. A on nije hteo? Pa on nije hteo zato što... A to mi je tek katastrofa, da vam kažem, majke mi. Pa šta? To sa rođakom. To tek ne mogu da verujem. Pa to nije rođak, to je njegov. Pa znam, ali to je kako da vam kažem. Rođak njene dece ako su njegova. Jel da? Ali nemojte se da stidite sad kada vam kažem. Ja recimo da je do mene. Ja bi pre pokazala neki drugi deo tela nego grudi. Meni to grudi, to meni nešto sad nije interesantno, kako da vam kažem. Razumete me? Ima još šta da se pokaže. Za vas nije, za nju je vas. Mislite da je to njen? To joj je hit? To je hit. Hit joj je, jel da? Da. Super. Šta imate još da nam kažete? Pa ništa, meni je jedino žao njega, zato što, eto... Jel dobar otac? On kao otac je dobar. Jel brine o njima? Brine. Jel provodi vreme sa njima? O njima, eto, i ovu malu prihvatio, mada ja to nikad ne bi prihvatio. Vi ne biste? Normalno, da ne bi. On se znači nada da je to ipak njegovo dete? Ma ne nada se, zna on za malo da nije njegovo, nego za malo je njemu sumljivo, znaš. To mi je novitet, pravo da vam kažem sad, da on jedno misli da je njegova, a u drugo sumnja. Jer onda ja izgleda nisam baš dobro razumela tu priču. Ali vi mi odlično pričate. To bih, ja bih, ne bih, a ne ja bi. Lepo. Lepo to? Trudim se. Trudite se. Imate sluha? Dobro vam ide? Pa. Jel mogu ja vas da zagrlim, da se pozdravimo? Da idem? Mogu. Ajde, hvala vam puno. Hvala vam puno na razgovoru. Mi ćemo ovo da nosimo, da proverimo, pa ćemo da donesemo rezultate. Važi. Svako dobro. Važi, prijatno. Vidimo se. Doviđenja. A, dobar dan. Dobar dan. Jeste vi komšenica? Jesam. Ja sam Natalija, poštovanje. Da. Jeste vi krenuli kod njih? Jesam. Kod njih, baš u goste, jel? Malo na kaficu. Idem sa radu na kafu i treba mi komšinka Nikosa nešto da mi pomogne i da vidi. Da, neki recept nešto, jel da? Nije nešto, imam ja do ranim piliće i da mi pomogne da pistimo i tako. E, dobro, a oni nas zvali ovaj emisiju DNK da vidimo da li su njegova deca. A meni da vam pravo kažem, ništa nije jasno. To ustanoviti. Da je snajka bila poštena, nije. Ali pravo da vam kažem, ja mislim da nisu. Vi kažete šarena. A šta je šarena? Pa znaš kako, dođe, bude tu, ode, prazno stomaka, dođe sa stomakom. Sad je opet otišla, došla, nije bila, došla sa stomakom. U mene? Napustila, ostavila ovoj ženi dvoje dece na rukama, je ostavila, otišla. Pa kažite mi, a šarena to znači u stvari da šara? To voli da šara, tako. Jel to znači? Da šara za utuđe ljude, sramota, ja sam i prababa. Jel to znači, Dano? Da pričam s gluposti koje kakve, ali... A šta vi mislite, jel su njegova deca ili nisu? Vaše mišljenje. Mi ćemo sada vidimo šta kaže ovaj analiz. Po mojem mišljenju, ovaj muškarčić, mislim da jeste. A ovo malo, jel ne s nekim ne biti 2,5 godine i biti, doći i za 7 meseci roditi bebu? U mom selu je čovjek i kaže za 100 dana se rodilo dete. Kako može dete za 100 dana da se rodi? A može dete ranije da se rodi? Može, u 100 dana da se rodi dete. Ne da se rodi dete u 100 dana, nego to kažete 7 meseci i to. Pa znaš šta, ljubica mati, ja sam se udala mnogo mlada, čerke su mi se udale mnogo mlade. I već sam prababa u 55 godina. Je li ovde pravilo da se udaju mladi, da se žene? Pa jeste, u Ciganima jeste. Jeste. Ali nije u Srbima. Ali se dugo družite vi danas sa njim? Ja se družim sa njim, od kako sam došla. Sam došla 76. godine u Debrec.
I dobri ste prijatelji, dobri su ljudi. Jako dobro, ljudi jako pošteni. Uh-huh. Jako pošteni, nisu lopovi, nisu prevaranti. Dobro, jako vi ste, vi im pomažete, lepo se slažete kao komši. Lepo kao komši, evo što kupe od mene, ako nemaju novac, oni odrade, nikakav problem, kao komši je jako. A on je dobar otac, jel da? Jeste. Da vas pitam, je li istina to za Piliće da ih, da ih kljukaju, da, da ono, da ih tove, da oni brzo onako dostignu onu kilažu, da nisu organski Pilići, čak ni na selu? Ima i na selu da se time pa. Jel da? Ima. Nema prirodno ono ništa da se jede u Srbiji. Ja ranim prirodno. Baš me zanimaju ti Pilići. Brine me to, znate, šta jedemo? Pa, mnogi ne jedu da su... što... Pa da. Mnogi ne jedu ono što treba da jedu. Ništa nije zdravo. Isto i jaje. Jasno. Ne može kokoš da snese svaki dan jedna ista. Da? Može jedno, jedan period, mjesec dana da nosu sve. Posle mjesec dana na izmenično kokoške nose. Koliko nose jaja dnevno jedna kokoška? Pa svaka kokoš jedno jaje može. Jedno jaje samo snese? Ne, može da snese dva. Ne može čerko dva da snese, to da ti ja kažem. A ja to ne znam za jaja, to da kokoška nosi jedno jaje, a znam reklamu. Že vam pevam? Pjevajte slobodno. Svako jutro jedno jaje organizmu snagu daj. Jaje, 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 jaje. Pa ste znali tu reklamu? Nisam. A pesmica? Pesmica, jel? Uh-huh. Pa dobro. Ju, ja vidim sad groblje. Ovdje je groblje u blizini. Jeste, jeste, imaju dva. Meni ne smeta. A se vi plašite? Ne. Tu da živite? Ja sam prošla ovim putom. Nema momenta, nema noću, koje vrijeme doba, dva, tri... Vas ništa nije strah? Dvanest. Jednom sam se popašila, samo još se nije bilo ni smračilo. A šta ste se to poplašile? Bila pa, neka neobična situacija, ono ko na filmovima, ono vampiri ili zombi? Nije. Jel vam nešto vampir šuštalo tamo? Šta? Nije vampir. Vampir, nije ništa. Bila sam tu, prvo sam bila oko Dikosave, pa sam prošla kod jedne žene gore s nekim poslom. I vratila se prva sumrak. Nije, znači još se vidi, nije onako se još... Se, onako se... Jeste. Šušti nešto. Sam ne, ne dare čovjek iza spomenika. Ja bi se uplašila to. Daj mi cigaru, sjetka da iza spomenika. Rekao, Verane, pa šta ste tu? Pa je, ga prepoznali. Pa kako, ne znam, znam. I uopšte se niste uplašili. A u rekao, dete, pa šta ćeš iza spomenja? Tako neko ko se plaši, možeš da ga poplašeš. Sjećam se što se ja ne plašim. A šta misliš da, da je neko ko se plaši, pa pao bi koka? Pa nisam ja na to išao. Pa znaš što si ti išao? Ja bi da vam kažem umrla. Pa čega? Pa to nema. Da mi tako izostane. Nema. Pa znate koliko sam ja tih filmova gledala? Ma ne, od filma nema ništa. Pa znam, samo namešteno. To je namešteno. Mrtav ne može da ustane. Mislite? Ja mislim mislite i vi da lažu? Lažu. A znate koliko su filmova snimili? A znaš li ti, čerko moja, šta, šta se zbiva tu? Ne znam. Tu dolazu da vodu ljubav, tu dolazu da se drogiraju. Tu. Jeste, to ćete naći. Ima i droge u selu. Ima. A to vam je dano čuvana kombinacija, znate? Eros i Thanatos, to sam ja čitala i to sam ja. Znate može da to čuvano? Može da se doživi ili da se vidi. Šta se a kad može to? U koliko oni to sati? Pa posle 10, 11. A to kasno? A do kad se 2, smrkne? 3 sati, pa no, noću kad nema. Jel viču, na... jel prave tu? A ja sam daleko od groblja, možda jedno 350 metara, pa vi ne čujete. Često puta noću kad izlazim u WC ili izlazim kad kučići raju, pošto ja držim i stoku, imam i ovce i ovo. Mm-hmm. Često ih puta čujem koliko vrištu. Je li to isto prirodno pasu te ovce, to ništa da. Vi to? Aha. Da, sve. Odlično. Eto tako ti. To vam je zdravlje na usta ulazi. Samo, i znaš šta kad ti je najteže? Mm-mm. Kad se smiješ, pevaš. Pa sam pevala sad ovo jedno jeste, jaje. Jeste, ali pokaz... znam, ali kad smih, nikako suze. Dobro, odo ja uz pesmu, pošto verujte mi da mi nije lako. Hvala biće bolje. Hvala. Hvala i vama. Hvala, prijatno. Biće bolje. Doviđenja. Mislim da će biti bolje. U Centar za genetiku DNK uzorci su stavljeni u proces analiza najsavremenijim metodama. Natalija donosi rezultate. Dobar dan. Kako ste? Lepo je vreme, jel da? Da, lepo vreme. Pa ste izašli malo napolje. Jeste vi Živojinovi rođaci? Da, braća od Stričeva. Braća od Stričeva. E, ja sam sa vašim ocem, mislim, prošli put razgovarala. Da, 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 da. Ja sam Natalija. Goren. Natalija. Ja sam Đula. Čete da mi kažete malo o ovoj priči, pošto sam ja i sa Živojinom pričala, i sa njegovom majkom, i sa vašim ocem, a malo od vas, vi ste mi mlađi. Ne znam što vas zanima. Da mi kažete malo za Snajku. Pa Snajka odbeglu mladu. Pa Snajka kao Snajka, bila je ovdje jedno vrijeme, pa se rastali. Kako su se rastali? Pa nemam pojma, ona dođe pa ovdje, tako bude neko vrijeme tu pa... Ali on je prihvati svaki put kad se vrati? Pa da. Znači on se baš zaljubio? Pa
zaljubio se i zbog deteta i to, da bi dete imalo majku, da bude pored majke i tako. A što pričaju svi ovo da je ona šarena? Šta znači to? Pa znate šta, ja sam tako nešto čuo, ali ja stvarno ne znam. Ali šta znači da mi kažete stvarno šta znači taj izraz? Pa, to mislim premazana svim bojama, a? Pa da. Da to znači? Pa tako nešto. Znači tako. Šarena znači premazana svim bojama. Tako nešto. I ja sam čula isto tako da ona volela da pogleda svako ko prođe tu kroz dvorište i pored kuće. Pa kaže ono na gricka ovako nokte pa se gleda. To najbolje znam. Ne znam, ja nisam bio tu i tako da slabo je pravo da kažem, ja slabo znam. On je stari burazer i on tu zna. Ja sam njih upoznao. Ima godinu dana kako sam ovdje došao. Vi ste krivac? Pa da, ja sam ga oženio s njome. Ja sam živio neko vreme u Beogradu. Našao sam je tu. Pozvao sam ga, oni su se upoznali. Uzeli su dobro, se. To je sve brzo i ispalo, jel da? Pa da? Od upoznavanja do ženitbe, odnosno ude. Odmah taj dan su se uzeli, čim sam ih upoznao, nisu se... Sudbina. Da, uzeli, eto tako. Dobro, niste je proverili pre nego što ste preporučili? Ne, prvi put sam je vidio u životu. Vama tad nije delovalo šaren? Pa šta znam, izgledalo mi normalno. Nije izgledalo. Kako ne izgleda ovako? Pa ono, šta znam. Pa je lepa, je li atraktivna, je li se dopada muškarcima, kako su reagovali na nju? Bar taj dan, mislim, jedan što ste znali, nema veze. Pa šta znam, ona je bila udata, ja sam je uzeo tog čoveka njenog, ovaj, zvao sam burazera i... A vi ste oteli? Pa tako u suštini, tako u suštini. Znači ona se u stvari vama dopala za vašeg brata? Pa da. Tako to ide? Pa da. I je li ona stvarno to tako sa ovim komšijama i sa rođacima i... Pa jeste. Jeste? Jeste. Pa jesu oni odgovarali njoj na njene te naočijukanja ili nisu? Pa ili su imali čuo, nekog respekta prema njoj? Ja koliko sam čuo da jeste ovaj... Bilo je toga? Bilo je toga, koliko sam čuo. Sad ja nisam video to, ali čuo sam u suštini. Vi znate da smo mi uzeli briseve, da smo radili rezultat? Da, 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 da. Doneli smo rezultat. Pa super. Sad ćemo da čitam. Ma, super. Šta vi radite inače? Pa ništa, evo sedimo ovdje, sunčemo se malo. Sunčate se, da dobijete boju. A kako je u selu? Pa odlično, odlično. Ja sam čula ovdje od komšnica, ova vaša jedna komšnica sve zna. I o pilićima i sve, i ona mi svašta pričala ovdje, kaže na groblju se svašta događa. Pusti, ona malo izmišlja, mi toliko živimo ovdje, ja nikad u životu nisam vidio ništa, tako. Niste ni čuli? Ne, ne. U životu, znači, to priče. Dobro. Ja ću sada odem onda do Živojina da malo još porazgovaram s njim, da vidim dečicu, da odnesem rezultate. Baš bi volio da čujem ovo ime. Čućete. Da smo doneli dobri ili loše rezultate. Hvala. A šta vi mislite inače ovako, mislim, bez obzira na rezultate, kakav je otac? Željko? Da. Željko je odličan otac. Brine o njima, da, lepo. Da, brine, čuva ih i to. I šta mislite bez obzira, kažem, na rezultate, šta će da bude? Pa ja, koliko sam razgovarao s njime, bili njegovi, ne bili, on će da ih prihvati, ovaj, da sam učio, odgajio ih i to, on ne želi da ih da od sebe. On ih sve jedno voli? Da, da. On samo želi otprilike kao muškarac da proveri, pa da, želi. Da li je ona da li za vreme dok je bila sa njim, njemu bila da, verna. Da, baš tako, ali on za decu sve daje, mnogo mu znači ta deca. Onda se vi sunčajte, ne bite da propustite ovo sunce, nećemo a mi idemo da porazgovaramo sa njim. Hvala. Hvala vam. Hvala. Barice se sasušil. E, da imam crvene cipelice, bilo bi ko Doroti iz Oza. Evo nas opet kod vas u gostima. Pa, baš sad smo vas očekivali. Jel jeste? Da. Pa niste nas dugo ni čekali. Brzi smo. Pa, Boga mi. Baš ni brzo, niti... A, ne, a vidite kako su se barice posušile? Po sad bolje vreme, sušilo se proleće. Vaša žena je prohujela s vihorom, o tome ćemo misliti sutra, ali sam vam ja donela rezultat koji ćemo sada pročitati. Pa muš. Jeste spremni? Jesam. Hoćete vi da pročitate rezultate? Pa muš. Muš. Samo da vam kažem,
Imate ovdje kod mišljenja. Da, ovo se čita sve. Sve to pročitajte, znači mišljenje, eto taj deo tu pročitajte, to je važno za vas. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Živojinom Stefanović jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeležen sa srećni si? Da. To su vaše djeca. Pa je sam rekao. Pa i da nisu vaša, vi biste ih i dalje voljeli i čuvali kao da ste im rodili. Sine moje, zlato, majko. E sad lakše malo. Još samo mi je za ovu tu, sve tamo. Doći ću ja. Ali da vam kažem nešto, vidite, bez obzira što pričaju da vam je žena bila šarena, rezultati su vam čisti kao suze. Da. Nisam se nadala, sine, znam. Ona je, znaš što je... Nema veze, kakav sam bio. Ovo je satisfakcija za vas kao za čovjek. Na primjer, da su djeca moja, samo zbog nje da zna, ako bude gledala ovu emisiju, da zna ta Magdalena, da je sve uradila kako ne treba, treba da bude grešna do groba, da ne može lako umreti. Ali vama je i kao muškarcu ovo satisfakcija bez obzira na njena neverstva i na sve da je vama ipak bila verna dok je bila sa vama. To sam htjela da vam kažem. Žabe je to, a znam da je šarena, čuo sam od svakoga da je šarena. Kako ja, na primjer, da odem tamo, da vidim ovu malu, oni su mene tamo da napadaju, da se biju sa mnom. Dobro, vjerovatno ćete naći neki način da i nju dovedete kod sebe, pošto će sigurno biti bolji kod vas. Da. Jer se vi lepo brinete i ovo dvoje deca. Dobro, vi sad imate rezultate da su deca vaša, bez obzira i da nisu, ja verujem da, kao što sam rekla, da biste im vi bili otac svejedno i to najbolje čini mi se. Da. Naći ćete vi neku ženu da vam pomogne i da bude majka toj deci. Dobro, vi sad kako da vam kažem, uživajte sa tim rezultatima jer oni jesu oni su pozitivni, oni su za vas sad uživanje. A mi ćemo dalje. Dobro. Eto. Bilo mi je zadovoljstvo što sam vas upoznala. Također, jedva sam očekivao da znam da su moja deca i da i hvala i vama. Nema na čemu i jesu vaše deca. Više mi ta osoba neće trebati u životu, više zanika. Uživajte, popite kafu i sokić ili neko piće i proslavite ovo danas. Hvala vam. Hvala i vam. Hvala i vama. Divni ste. Ćao. Doviđenje, prijatno. Pozitivan rezultat je sasvim sigurno podstrek da ovaj divan čovjek nastavi borbu da povrati prvo dete i bude dobar otac.